Čast mi je i izuzetno zadovoljstvo što ste došli u ovolikom broju. Pre svega zato što ste podržali rad muzeja dosadašnji i zahvalan sam pre svega vama, lokalnoj samoupravi, Centru za kulturu koji nam je izašao u susret i pomogao oko postavljanja izložbe. I ovo je samo jedan deo onoga što muzej u Majdanpeku može da pokaže i čime može da se pohvali. Naravno, potreban nam je daleko veći prostor i od ovog i od našeg galerijskog prostora. Nadamo se da ćemo u nekoj skoroj budućnosti dobiti adekvatan prostor i da ćemo da prikažemo ne samo ovo ovde što se nalazi od naše tradicije, nego i sve ono što opisuje i Majdanpek i kulturu Majdanpeka uopšte. Sam naziv izložbe je pre svega jedan deo da prikaže i ovde i od ponedeljka u galerijskom prostoru muzeja u Majdanpeku, da prikaže ono čime možemo da se pohvalimo i šta možemo da damo od sebe. Kao što sam već spomenuo, to je samo jedan mali deo, nadamo se da ćemo i dobiti taj veći prostor i da ćemo da ukažemo i da ćete vi nama da pomognete kao što ste danas pomagali, ne samo vašim prisustvom, nego da donirate, odnosno da date jedan deo doprinos sebe. Jer svi mi dajemo naš doprinos, a tako čuvamo našu narodnu tradiciju. I to su neki tragovi naše prošlosti, a sa tim tragovima upoznaće vas i kustos prirodničke zbirke, Borivoje Krčmarević. Hvala puno. Dobar dan svima. Na početku moram da izrazim svoje veliko zadovoljstvo što vas je u tolikom broju i to je samo još jedna potvrda da je zaista muzej očigledno potreban drugi prostor. Današnja izložba koncipirana je u dva dela. U jednom delu prikazana je praistorija, a u drugom antički period. Iz antičkog perioda prikazani su oruđe i metalno oruđe i oružje, zatim nakit, bakarni novac, kao i ove keramičke vodovodne cevi. Iz praistorije, pored našeg najvrednijeg predmeta koji se nalazi u našoj zbirci, a to je žrtvenik sa gratizmima sa Vlasa, koji je inače klasifikovan, odnosno kategorizovan kao kulturno dobro od velikog značaja, prikazane su i predmeti vezani za početke rudarenja na ovim prostorima, odnosno za početak eksploatacije rude bakra na ovom prostoru. Pre svega radi se o alatima koji su vinčanski rudari koristili radi eksploatacije karbonatnog minerala bakra, azurita i malahita na arheološkom lokalitetu rudnik Dnevni kop u Rudnoj Glavi. Kao što mnogi znaju, taj lokalitet predstavlja očuvani rudnik bakra iz mlađeg eneolita, star 7000 godina. Koliki je značaj samog lokaliteta Rudna Glava pokazuje to da je država proglasila taj lokalitet kao nepokretno kulturno dobro od izuzetnog značaja. Nažalost, to i nije pokazala u prethodnom periodu u smislu očuvanja i promocije tog lokaliteta. Nažalost, nakon 1989. godine, kada je završeno arheološko istraživanje, da kažem, sem sporadičnog uređenja pešačkih stazi i uklanjanja vegetacije sa samog lokaliteta, ništa bitnije i važnije nije urađeno na samo njegovoj tehničkoj zaštiti. Cilj ove izložbe jeste u stvari, pored svega ovoga što je i direktor naveo, jeste u stvari da se animira javnost, a pre svega ustanove, znači koje se bave time, kao i institucije, da se preduzmu mere da se lokalitet zaštiti, odnosno spreči od daljeg propadanja, jer je on danas u izuzetno lošem stanju u odnosu na, znači, ono stanje koje je bilo nakon istraživanja.
U tom smislu, muzej je u saradnji sa lokalnom samoupravom negde početkom godine pokrenuo određene inicijative u saradnji sa ljudima iz Zavoda zaštite spomenika kulture da se uradi projekat zaštite, znači projekat tehničke zaštite, odnosno konzervacije lokaliteta, i ja sam ubeđen da ćemo do kraja sledeće godine, naravno uz pomoć i Ministarstva kulture i informisanja, da taj projekat privedemo kraju i tako stvorimo uslove da se u neko dogledno vreme ovako jedan važan lokalitet i zaštiti. To će svakako biti jedan od glavnih ciljeva muzeja u narednom periodu koji predstoji. Da ja dalje više ne bi dužio, ja vas pozivam da uživate, nadam se, u ovoj prelepoj izložbi. Pred hiljadugodišnjom istorijom na ovako malo prostora čovek zaista na trenutak ostane bez daha. Mi iz Majdanpeka, uglavnom nama su poznati ovi eksponati, vi niste iz Majdanpeka, evo izložba do galerije, u fojeu galerije, aktuelna izložba fotografija Dunav magija tišine, autora Branislava Brkljačića, i on je večeras među gostima i posetiocima ove izložbene postavke. Pre svega, dobroveče. Dobroveče. Hvala za onu lepu izložbu koju ste pripremili, ne samo za ljubitelje fotografije, već za sve nas u ovom gradu. A uz to, i kakvi su utisci posle ovog što ste videli? Kažem, nama je to večeras, iz ovog da. Grada nekako normalno možda, ali nekom sa strane, kada ima prilici, kad je u prilici da vidi... Prvo da kažem, ja sam potpuno iznenađen, ali lepo iznenađen, da se uporedo sa mojom izložbom koju sam spomenuo, dešava nešto ovako prelepo, nešto što stvarno nisam video, što sam čuo ove civilizacije u ovom kraju ovde. Inače volim da promovišem istočnu Srbiju, tako da je ovo jedan, da ne kažem, meni veliki podsticaj da nastavim da radim ono što sam počeo da radim, da se bavim istočnom Srbijom, da se bavim civilizacijom ovog dela ovde, koje kažu da je ja kolevka evropske civilizacije ovde, upravo to, znači da je počelo sve ovde, i da ću stvarno maksimalno još mnogo više da radim o tome, da i taj turistički savjet Srbije krene da nešto promoviše, da radi po ovom pitanju ovde. Jako mi je drago, izuzetno sam zadovoljan što sam večeras ovde, stvarno sa vama, i da vidim nešto prelepo. Sada za vas kao umetničkog fotografa, koliko ovi eksponati mogu da budu inspiracija? Vi obično umetnički fotografi hvatate trenutak sadašnji, nešto što vam zapadne za oko. A da li mogu ovi, recimo, žrtvenici, ovi kameni batovi koji su starih na hiljade godina za vas kao umetničkog fotografa da bude inspiracija možda sa slikanjem iz nekog ugla ili... Naravno, ovo je fantastično, ovo treba samo da neko vidi. Ja kažem, ja sam već napravio par snimaka i mislim da je to prelepo, pre svega što je postavka jako lepa, izuzetno odabrano i postavljeno kako treba, tako da stvarno fotografije će biti izvanredne, siguran sam. Naravno da je za svakog fotografa izazov da napravi nešto lepo od onoga što je postojeće, što je viđeno i što stoji. Znači, to je izazov. A ono što je trenutak, to je nešto drugo. To je nešto drugo, jeste. Hvala vam, uživajte u ovoj izložbi i u danima. Hvala i vama na pozivu. Nadamo se da smo dobili. Hvala, prijatno. Lepo je videti punu gradsku galeriju, smenjuju se postavke, a evo sada smo u prilici da još jednom, ovako na jednom mestu, vidimo to blago koje čuva Majdanpečki muzej. Pitati za utiske profesora istorije i nekada radnika, saradnika kustosa Majdanpečkog muzeja, dakle, kakvi su utisci, mislim da je pitanje izlišno, ali pretpostavljam da ga raduje što je muzej eto izašao iz onog skučenog prostora u jedan veći, što je ovo praktično neki korak
da svi ovako zajedno pokažemo da Majdanpečkom muzeju zaista treba veći, adekvatniji prostor spram riznice koju ču. Kako da ne? Pa koliko muzej, kao muzej u Majdanpeku, postoji nekih 15 godina i ovo su polako izložbe koje prosto pokazuju to neko kulturno-istorijsko blago, a Majdanpek i okolina su izuzetno, izuzetno bogati. Ono što Majdanpek kao sredina ima, prosto je neotkriveno. Dosta toga je naravno uništeno sa rudarskim radovima, ali u Majdanpeku nisu nikad vršena sistematska arheološka istraživanja. Sve ovo što ovde vidimo je sa nekih ranih otkopavanja ili kao slučajni nalazi, tako da ovom postavkom prosto imamo priliku da na jedan drugačiji način, u jednom kvalitetnijem prostoru nego što je to prostor muzeja, možemo videti predmete koji su stari 6-7 hiljada godina, odnosno te prve rudarske batove i prosto bogato arheološko pa i istorijsko blago. Evo, sa Vlascem imamo ispred sebe jedan izuzetan fragment, tako da prosto nemam reči. Jeste, muzej zaista zaslužuje jednog arheologa pre svega, zaslužuje prosto jedan adekvatniji prostor i mislim da će lokalna samouprava imati sluha i takta za tako nešto. Ako se svi zajedno udružimo i naravno. Naćemo načina da eto, u oblastima u kojima smo ističemo značaj Majdanpečkog muzeja, onda postavljamo to sve rezultirati eto tim nekim adekvatnim prostorom. Znači, za sve samo treba malo sluha, malo volje. A kad ima volje, onda ima i mogućnosti. I rešenje. Jeste. Okay, hvala. Ćao.